Ćao svima, ovo je novi izazov. Wow, devojke su bacile bombe u sobe. Šta se tamo pojavilo? Oho, dve sjajne kućice za lutke. Jedna sa Barbi Hubabubom, a druga sa čokoladnom brat s lutkom. Kako sjajno! Hajde da što prepočnemo da ukrašavamo kućice. Moja Barbie je već donela savršenu farbu za našu kuću. Odlično! To je baš ono što treba. Čak i po gustini kao žvaka, ne samo po boji. A šta ako probam? Pa to je stvarno žvaka. Da, hajde da što pre sipamo svu žvaku na kuću. Jao, pogledajte kako lepo curi. Neverovatno. Jako mi se sviđa. Da. Divno. A sada uzimam Hubabubu. Otvaram. I otkidam male komadiće. Tako je. Zalepit ću ih na kuću. Gledajte, ispale su prave pločice. Moja Barbie mi je čak i pomogla. Wow, baš dobro. Ali naša kuća će biti čokoladna. To je još bolje. Šta je bilo, brat? Wow, pa to su Kit Kat bombone. Sjajna ideja. Hajde da ih otopimo. Koristit ću fen za to. Odlično radi. Da. Hajde. Ups, moja lutka. Odletele. Leslie! Upropastila si moju kuću. Tvoja lutka se zalepila ovde. Uzmi je. Ups, to se desilo slučajno stvarno. Moja jadna lutka. Tvoja kosa je uništena. Dobro, gde sam stala? Tačno, treba otopiti bombone. Odlično. Sad imam farbu od čokolade. Moram da je probam. Ne mogu da odolim. Da, to je tako ukusno. Ups, moja brat slutka je protiv toga da jedem farbu. Dobro. Odmah počinjam sa farbanjem. Znate šta? Biće brže ako jednostavno sve sipam na kuću. Da, uspelo je. Naša kuća izgleda tako primamljivo. Pogledajte. Cool. Šta je bilo, brat? Izgledaš zabrinuto. Shvatila sam. Želiš da zalepim čokoladne pločice na krov? Dobro, hajde, uradit ću to. U pravu si, tako je lepše. Wow, Rose, tebi je ceo krov u žvaki. Kako je to lepo. Da, baš tako, Leslie. Moja Barbie i ja smo se baš potrudile. Naduvat ću još jedan balončić. A sad ga treba zalediti. Odlično, uspelo je. Sada ovim balončićima mogu ukrasiti kuću. Dobro, a mi ćemo na krovu kuće imati fontanu. I to ne bilo kakvu, nego čokoladnu. Da. Ona će direktno sa krova da teče u bazen. Tako je. Pogledaj ovamo, Rose. Fontana radi. I bela čokolada već teče u bazen. To je tako moćno. Ni ja ne bih odbila da imam kuću sa bazenom. Neverovatno. To je stvarno dobra ideja. I šta ćeš reći na to? A ja imam ceo aparat sa žvakama, jel ti jasno? Smislila sam da ga stavim na krov. A tu će biti tobogan za žvake. I bazen može da se napuni žvakama. Hajde da probamo. Ovo radi. Da, uspelo je. Bazen se puni. A sad mi treba tobogan za moju lutku. Da, i ja sam našla savršen čokoladni tobogan. Stavit ću ga ovde. Uspelo je. Sad naše lutke imaju bazene. Hajde, isprobajte ih. Gledaj, sviđa im se. Baš mi je drago.
Hajde da nastavimo sa ukrašavanjem kućica. To je jako zanimljivo. Da, slažem se. Baci kocku. Donela sam stvari da opremim prvi sprat kuće. Imamo te gomilu različitih aparata. Ovo će biti prava igraonica sa žvakama. Moja lutka obožava žvake i da igra igrice. Leslie, šta to sebi dozvoljavaš, jeli? I ja hoću žvaku. Daj mi da se poigram. Wow, osvojila sam par komada. Ukusno, hoću još. Leslie, odlazi kod sebe, smetaš mi. Moraš sama da opremiš prvi sprat svoje kuće. Ona uopšte ne želi da ode. Šta da smisli? Znam! Imam blaster sa žvakama. Sad ću je upucati, eto ti. Uspelo je. Jao, pazi malo, to boli. O, brat, šta je bilo? A? Kolač? Da, hajde da ga bacimo u Rose. Neka zna kako je to kad neko puca u tebe hranom. Promašila sam, ali zapamtit ćeš to. Hvala, brat, na pomoći. Šta želiš? A? Ringišpil? O, dobro, odmah ću ga napraviti za tebe. Treba samo da uzmem crtež konja. Zatim ću staviti slamku i obojiti crtež čokoladom. A kad se čokolada stegne, dobit ćemo čokoladnu figuricu konjića. Zatim dodajem detalje i eto, naš ringišpil je spreman. Kako super! Sada moj brat ima svoj vašar kod kuće. Hajde da ti uključim ringišpil. Radi li? Da, kako sjajno. Hajde da pojačamo brzinu. Wow, kako brzo. Tako je još zabavnije, zar ne? Pojačat ću još, hajde. Mada ne, hajde da uključimo na maksimum. Ups, izgleda da sam malo preterala. Jao, izgleda da moja lutka već vrišti, a ne sme se. Moram brzo da smanjim. Nadam se da se neće naljutiti. Obožavam mehuriće od sapunice. Tako su cool. Ukrasit ću njima sobu na drugom spratu. Savršeno. A sad ću ovdje staviti kadu. I napunit ću je vunom. Da, cool. Zatim stavljam WC šolju i veš mašinu sa praškom. I trebalo bi da operem prljav veš. Aha, sipam prašak. I gledajte, dobili smo savršen roza mantil. Sad je sve spremno da se moja lutka okupa. O, kako je to lijepo. Uživaj, draga. Šta? Nije loše. A ja ću sada napraviti sjajnu dnevnu sobu. Gledaj. A zidovi u sobi će biti od bele čokolade. O, kako to sjajno izgleda. A sada uzimam poki štapiće i polovinu čokoladnog jeta. Zalepit ću par štapića na jaje. I gledajte. Dobili smo čokoladnu fotelju. Zar to nije super? Unutra ću staviti marshmallow. I to je to. Na ovim čokoladnim foteljama će sedeti moja lutka. A tu će biti storčić za čajanku. A hoću još da stavim čokoladni klavir. Ali prvo ću ga napuniti bombonama i dodati poklopac. Super! Poređat ću divke. Potrebne su i bele i crne. Odlično! Moja lutka neverovatno svira. Sada ću vam pokazati. O, kako lepo! Savršeno si odsvirala. Bravo! Jao, moja lutka je tako umorna. Moram joj što pre napraviti spavaću sobu. Da, sad ću napraviti savršen krevet od žvake. Tako je.
Neću zaboraviti meta na čebe. Uz glavlje, jastuci, odlično. Tu ću staviti sto, ovdje okačiti plakate. A ovdje će biti ormar. Spavaća soba za moju Barbie je spremna. Leslie, šta je kod tebe? Trebaju mi čokoladne Lego kocke. Sad ću sastaviti krevet od Lego. Da, ispada odlično. Stavit ću ga u sobu, a zatim dodati lampu, komodu, stočić i stolicu. O, kako lepo je spalo. Moja lutka je oduševljena. Devojke, vaše kuće su tako prelepe, teško je skinuti pogled sa njih. A čija kuća je bolja, neka odluče gledaoci u komentarima. Ovo je kraj našeg izazova. Obavezno napišite u komentarima čija kuća vam se najviše dopala.